Lider Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj je moj gost. Dobro jutro, želim, dobrodošli. Dobro jutro. Ja bih da krenemo od svih onih događaja u proteklih dana na Kosovu i Metohiji. Juče mi je gost bio Srđan Petrović, čuveni vinar iz Velike Hoče, koji je prepričao onaj vrlo uznemirujući događaj koji se desio čitavoj njegovoj porodici. Za kraj sam ga pitala šta je njegova želja. On kaže, želja mi je mir i želja mi je da svako ima mogućnost da živi na svom ognjištu u mestu gde je rođen ili u mestu u kom želi da živi. Ja sam tu negde i prokomentarisala kako se mnogima od nas te stvari podrazumevaju, a kako su nekima to najveća želja. Pomenut ćemo i gospodina Pantića i njegovu porodicu koja je takođe zabrinuta, nema ni lekove, jedino što mu je dozvoljeno 10 sekundi je razgovarao sa svojim advokatom putem videolinka. Tako da, evo, kakvi su vaši komentari na sve što se dešava? Pa o tome se najbolje izrazio sinovac Adema Jašalje, koji je rekao na sve moguće načine da Šiptari moraju preostale Srbe proterati sa Kosova i Metohije. I nema nikakve sumnje da se u ovim konkretnim slučajima o tome radi. Policajca Pantića, porodicu Petrović, što pre oterati. A ako poneko i umre usput zbog nedostatka lekova, to im pospešuje akciju. Ja sam pitala gospodina Petrovića juče da li je neko iz međunarodne zajednice odreagovao, da li se raspitao za čitavu situaciju, kaže ne. Pa nikoga to ne interesuje. Oteta je njihova imovina po mojoj proceni u vrednosti od 700.000 evra. Ja retko pijem, volim ponekad čašu vina da popijem. Najbolje vino koje sam ja pio u životu svome bilo iz Velike Hoče. Ja sam iz vinogradarskog kraja. Moji su stričevi veoma, veoma kvalitetno vino pravili. Ali to što sam pio iz Velike Hoče, to je neponovljivo. Jedino još što mi se naročito svidalo, to je vino iz manastira Ljubostinja. Dakle, to vino ne može na tržištu biti ispod 2000 dinara za litar. 42.000 litara, to je 700.000 evra. I to moraju prištinske vlasti da nadoknade. A šta je iza kulisa? Šta je bio problem? Iza kulisa je da se jedna od najuglednijih, najbogatijih porodica natera da se iseli, da joj se ekonomski onemogući opstanak, da to dovede do iseljavanja ostalih Srba iz Velike Hoče. Koliko ih sad tamo ima? Nekoliko stotina. Možda 500 najviše. Gospodin Petrović ima 3 dece koje studiraju u Kosovskoj Mitrovici. Oni od Velike Hoče do Kosovske Mitrovice prolaze ne znam koliko sela gde nema srpskog stanovnika uopšte. I odlučili su se da ostanu tamo da žive. Vidjeli smo i poruke žene juče na barikadama. Ovi Srbi koji su ostali na Kosovu su najhrabriji Srbi. I treba da smo ponosni što takvih ima među nama. Ali treba im pomoći da opstanu. I ja bi sad sugerisao predsedniku Republike, predsedniku vlade i ministrima da na svim tim susretima sa strancima potenciraju 3 pitanja. Povratak srpske vojske na Kosovo. Iako će nas odbiti. Evo i Escobar se izjasnio da to ne dolazi u obzir. Prethodno smo videli ovog nemačkog ministra inostranih poslova. Oni će nas odbijati... Ministar Kovana Lenu. Pa kaže se ministar. Dobro. Pa sad rodna ravnopravnost. Sad nam nameću neki novo govor, ali svi ugledni srpski lingvisti su protiv toga. Znači, Ana Brnabić je predsednik vlade. Da, to ste malo prije rekli. Možemo kolokvijalno nekada kažemo i predsednica i tako. Ali kad se kaže ministarka, onda je to žena ministrova. Pa što ste onda meni jednom rekli voditeljka? Ako ćete da budete dosledni, onda moramo da ne skrećemo sa teme, ali vrlo rado pričamo o lingvistici. Se može čuti da je voditeljka žena voditelja. Ali ministarka iz naše tradicije je zaista žena ministra. Gospođa ministarka. Gospođa ministarka. Da. Kao što je profesorica, žena profesor. Profesorka je... Dobro, sad je ovo tema koja se meni jako sviđa, ali za drugi put ćemo da otvaramo. Da ne skrenemo u pogrešnom pravcu. Dakle, treba to da postavlja, treba da postavlja zajednicu srpskih opština, svaki naš predstavnik, i treba da postavlja nadoknadu štete ovim Srbima koja je šteta nanešena. I Pantiću, jer je izložen životnoj opasnosti, a i porodici Petrović, jer je oduzeta imovina vredna 700.000 evra.
To mora da im zvanična Priština nadoknadi. Ali da pomenemo Ivana Todosijevića. Usred krize mu je uručena presuda jer je rekao istinu o Račku. Na godinu dana zatvora, valjda. Što je rekao da je Račak bio režiran, a to i Haški tribunal utvrdio. To je ispalo iz Miloševićeve optužnice. Ja sam svedočio o tome u Hagu. Tu je i Danica Marinković sudija pričala koliko puta o emisijama koja je bila tamo. Istina. I koje su pretili. Čak i Helen Ranta, patolog iz Finske, u početku su je pritisli da da veoma negativno mišljenje, ali je posle se ispravila. Rekla da tu nije bilo nikakve likvidacije, nikakvog streljanja. I ti su šiptarski teroristi bili opremljeni za borbu. Imali su dva sloja zimske odeće na sebi. Što znači dvoje pantalone, dve bluze. Bili su spremni da se bore u uslovima zime. To je 15. januar bio. A ja sam tad bio u Prištini. Imali smo sednicu vlade u podne. Čim je završena sednica, naš tri potpredsednika vlade i s Vlajkom Stojiljkovićem smo pozvani na ručak u sedište policije naše u Prištini. Dobro. I tamo smo sedeli celo popodne. Tamo je bio general Vlastimir Đorđević i njemu su počeli u jednom momentu da javljaju kako napreduje ta borba u Račku. I čak smo saopštavali koliki je broj ubijenih šiptarskih terorista u toj borbi. Mi smo to malte neuživo pratili. Sutradan smo helikopterom to preleteli. Išli smo Milovan Bojić i ja za Prizren. I bio je s nama Đorđević. I on se i vraćao i kružio malo, pa su ga snimili ovi stranci dok je kružio helikopter iznad Račka. To je podmukla Vokerova podvala. I sad čovjeka koji kaže istinu, ne osuđen godinu dana zatvora. Ne može se to tolerisati. To sad treba da bude predmet svih drugih razgovora sa strancima. Neka ostave se te šuplje priče. Te nemački model, te da Srbija zažmuri oko prijema Kosova u Ujedinjene nacije i tako dalje. Sad opet spremaju neku korekciju i opet je podvala u pitanju. Nema govora. Pa evo, sutra Priština zahtev za članstvo u Evropskoj uniji, to smo malo prekomentarisali. Pa da, to sad treba prvo da ide na Evropski savjet. Treba znati da Evropski savjet nije isto što Savjet Evrope. Savjet Evrope je posebna međunarodna organizacija, a Evropski savjet je, pored Evropske komisije koja je formalno kao neka vlada tamo, jedan organ koji tako možda nadzire Evropsku komisiju ili ima nekada ulogu nekog senata ili slično. Nije dakle ni parlament, nije ni vlada, ali tu je negdje. Šta se to dešava kada neko za sebe uzme sva prava, kao što je premijerka rekla, kaže, vidim da je moj prijatelj Escobar još jedan u nizu političara koji su nedvosmisleno protiv važećih revolucija Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, preuzeo na sebe tu ulogu i dao sebi jednoglasno pravo odlučivanja zajedno sa ministarkom Annalenom Baerbock. Ne mogu oni to da menjaju. To ne može ni vlada Sjedinjenih Država da menja. A kamoli njen izaslanik jednog ranga koji je niži, ali znamo da mu je uloga veoma važna ovdje. Dakle, rezolucija se ne može opovrći bez donošenja nove rezolucije kojom se to kaže. Da više ne važi rezolucija 1244. A ja se nadam da nas pre svega Rusija i Kina neće u tom pogledu nikada izdati da će ostati čvrsto rezoluciju 1244. I mi se moramo toga držati. I sve ono što nam je pripadalo po toj rezoluciji da tražimo da se ispuni. Pre svega povratak 999 vojnika i policajaca. I na tome se neprekidno mora insistirati. Dosmanlije to nikad nisu radile. Jeste u nekom pismu to pomenuo Zoran Đinđić, ali nema sednice vlade na kojoj je ta odluka donešena. Nema zaključka vlade. On je to usput u svom pismu poluprivatnom napisao. Sad, sutra očekujemo sednicu vlade kad će to biti zvanična odluka, odnosno zaključak vlade, kako se to već zove po poslovniku vlade.
Dobro, volela bih da prokomentarišemo i nešto o čega ste se vi dotakli samo u hit-tvitu kada ste gostovali. Evo danas na naslovnoj strani politike Angela Merkel kao simbol licemerja, a da gledalce obavestimo koji nisu gledali, njena izjava da Minski sporazum im bio kupovina vremena za jačanje Ukrajine, niko više nema poverenje u posredničku ulogu Zapada. Ako smatram i dalje da je politika najbolji i najozbiljniji dnevni list u Srbiji, apsolutno se ne slažem sa ovom formulacijom. To nije licemerno. To je velika hrabrost Angele Merkel, pa makar da post festum obelodani stvarnu istinu oko Minskih sporazuma. Da je to bila podvala Rusiji da se dobije na vremenu, da se do zuba naoruža Ukrajina. I doveli su Ukrajinu do toga da ima najveću vojsku u NATO paktu, iako formalno nije član. Samo je američka vojska jača i možda turska. Njihova vojska jača je francuski i engleski, ako zanemarimo nuklearno naoružanje koje ove dve sile imaju. I tek sad se stiče utisak da će ovo da traje. Ovo će da potraje. Ovo je rat Rusije protiv celog NATO pakta. A jeste videli pre jedno mesec, dva, mislim da smo i pričali na tu temu, kada je Zelenski rekao sve će ovo stati i pregovori će se desiti kada Putin ne bude na čelu države. A najnovija izjava danas, čini mi se da je na naslovnoj strani Srpskog telegrafa, je kada Putin bude mrtav. Pa žele i da ga ubiju. On je glavni problem sad u očima zapadnjačkih globalista i najviše žele njegovu smrt. Ja mislim da će pokušati da ga ubiju ako slučajno bude neoprezan i izloži im se negde. Po mom mišljenju, on bi trebao da putuje samo u prijateljske države, često prijateljske države. I drugo, ima dovoljno ministara, ima i predsjednika vlade koji može da šalje na taj put. To je moj savjet i Aleksandru Vučiću. Vi uvek pričate o tome i o trovanju pričate. Ne sme suviše često da se izlaže. Ajde, kad je sastanak tih vrhunskih lidera, šefova država i vlada, valjda ne bi tada se usudili da to urade. Ako je sastanak nižeg nivoa, ne treba da ide. Ima druge da pošalje sa striktnim instrukcijama. I gotovo. Odnosno, vlada vodi unutrašnju i spoljnu politiku. Vlada uvek svakom našem zvaničniku treba da napravi okvire u kojima će voditi pregovor. I šta je sad budućnost ako se borba Srbije se zasniva na međunarodnom pravu? Videli smo i sam predsednik pre dva dana kada je davao izjavu za našu televiziju, je pominjao i Vašingtonski i Briselski sporazum i rekao da ništa od tih sporazuma, što je u okviru tih sporazuma nije implementirano, iako mnogi imaju mehanizme da se sve to implementira, šta onda u budućnosti? Kako praviti sporazum dve strane kada šta to slovo na papiru? Na svakom koraku se gazi međunarodno pravo. Prvo, pregažene su sve deklaracije konferencije o evropskoj bezbednosti i saradnji, takozvane deklaracije iz Helsinkija po pitanju raspada Jugoslavije. Prvo je srpsko rukovodstvo i tadašnje savezno prevareno od strane Mitterana, da treba da se uključe u te pregovore pod posredstvom Evropske unije, pa ako se dogovore, dogovore, ako se ne dogovore, neće biti onda ništa od toga. Međutim, onda smo se našli izloženi pritiscima. Lord Carrington, koji je predsedavao tom konferencijom o bivšoj Jugoslaviji, u jednom trenutku je zabranio Branku Kostiću da govori. Oduzeo mu reč. E, tad su i Milošević i Bulatović pogrešili, trebali su da ustanu i da napuste konferenciju. Nisu smeli da prepuste Branka Kostića takvom jednom divljaštvu. Zatim Badinterova komisija. Šta je to nego kršenje međunarodnog prava? Helsinška povelja garantuje nepovredivost državnih granica u Evropi. A to su međudržavne granice, a ne administrativne granice unutar pojedinih zemalja. Administrativne granice unutar bivše Jugoslavije nikad jednim pravnim aktom nisu određene. One su onako pro forme uspostavljene i niko to nije ni dirao, ni se s njim baktao, a u prvo vreme nisu mnogo ni značili. A onda je postala jasna Titova monstruozna zamisao da sve napravi, da sve pripremi, da se posle njegove smrti Jugoslavija što lakše raspadne. Vi ste donali jednu knjigu gde na naslovnoj strani se pominje i Tito, i Hitler, i Mussolini. O čemu se radi? E, ova knjiga je upravo juče štampana u izdanju
Velike Srbije DOO, Srpske radikalne stranke i Komiteta za moju odbranu. To su tri udružena izdavača koja se često pojavljuju kao izdavači ne samo naših stranačkih knjiga, nego i knjiga mnogih značajnih autora. Ovu knjigu je napisao Bruno Kočeani. On je bio načelnik pokrajine Trst, koja je obuhvatala celi grad Trst i širu okolinu. U vreme Mussolinija, u toku Drugog svetskog rata. Ali on ima dosta kritičkih primedbi na Mussolinija, smatra da je upropastio Italijane na istočnoj obali Jadrana, na Hitlera koji je posle kapitulacije Italije okupirao ta područja i najviše na Josipa Broza Tita, koji je izvršio strašan zločin nad italijanskom nacionalnom manjinom. Najmanje 18.000 italijanskih civila, žena, dece, staraca je ubijeno. Mnogi su bačeni u kraške jame. I on govori o golubnjačama, jer su vrlo često u našem narodu te velike kraške jame u kojima je bilo mnogo pečinskih golubova. Znate šta su pečinski golubovi? To su ovi golubovi koji u gradu žive. U Beogradu nikad neće na drvo da sleti, nego ga zgrade podsjećaju na pečine pa gleda u neku tavanicu da se uvuče i tako. Te su se jame nazivale golubnjača i on ih tako naziva. 18.000 civila je ubijeno, a 300.000 Italijana je proterano sa istočne Jadranske obale. Iz Splita, iz Zadra, iz drugih gradova, sa mnogih ostrva, nešto dalmatinskih, a najviše sa ovih severno-jadranskih i sa Kvarnera, iz Istre. I ta knjiga je veoma upečatljivo svedočanstvo, a mi smo je štampali zato što imamo ideju da zahtevamo od vlade Srbije da obavesti italijansku vladu da Srbija više ne prihvata Osimske sporazume. Osimski sporazumi su donešeni 1975. godine. Njima je pre svojega regulisano granično pitanje u oblasti Trsta. Ona podela na zonu A i zonu B je presečena, pa je zona B kao pripala definitivno Jugoslaviji, a ne Hrvatskoj, i zona A koja je pripala Italiji. I treba da ih obavestimo da mi više to ne prihvatamo, da taj sporazum za nas ne važi. Često se čuje kolektivno i Osimski sporazum u množini, zato što je bilo više njihovih tačaka. Zašto ovo sada uradimo? Vidite šta rade Hrvati. Vidite šta radi onaj Tonino Picula. Kako nasrče i na Srbiju i na Republiku Srpsku. Čovjek koji se zove Tonino Picula. Zabranili su Srbima uvoz ruske nafte preko Krka. A oni sami su dobili privilegiju da preko naftovoda družba preko Mađarske uvoze jeftinu rusku naftu. Treba što pre da radimo taj najavljeni naftovod od Pančeva do Mađarske granice, da se vežemo na naftovod družba i treba što više da osposobimo rečni baži koji su u stanju da prevoze naftu od Konstance Dunavom do Srbije. Nama niko ne može zabraniti plovidbu Dunavom. Kad bi to zabranili, to bi bilo ravno objavi rata našim brodovima. A koju ćemo mi naftu voziti, to je naša stvar. Dakle, treba da se oslobodimo zavisnosti od Krka, a da treba Hrvatima da uzvratimo istom merom. Jer ovo je jedan od zločina koji ne sme da bude zaboravljen. Zbog toga smo štampali ovu knjigu. Kad pominjate... Poklanjam vam tu knjigu. Hvala vam najlepše. Nisam vam donao onu najlepšu kesu na svetu. Onu sa vašim likom. Ova je knjiga malo tanja, pa sam vam donao ovu kesu. Baš ste ljubazni. Hvala vam, gospodine Šešelj. Uvijek mi donesete neki poklon. Hoću da se vratimo i na ove pritiske zbog neuvođenja sankcija Rusiji. Videli ste šta je zahtev holandskog parlamenta da se vrati vizni režim Srbiji zbog neuvođenja sankcija. Pa neka ga vrati. Pa verujte mi, ja sam 12 godina živo u Europskoj uniji, tamo nema šta lepo da se vidi. Živjeli ste na neki neobičan način, niko od nas ne bi voleo tako da živi. Za vas da. To je za mene običan način. To kako ste vi živjeli, verujte. Mi ne smemo podlegati ucenama. Kakvim god ucenama da pribegavaju, mi ne smemo tome podlegati. Preti holandski parlament, pa nek preti. Imali smo mi mnogo teži muka, osim viznog režima. Pa šta sad? Pritom mi poštujemo teritorijalni integritet
Ukrajine, za razliku od njih koji ne poštuju... Pa vi poštujete, ja ne poštujem. Ja smatram da je Ukrajina veštačka država, izmišljena država. Ali odgovor premijerke Brnabić na taj zahtev je mi poštujemo teritorijalni integritet Ukrajine, za razliku od njih. Ja nisam ovde nosilac nekih zvaničnih funkcija, ja sam jedan... Šta ste vi? Topali opozicionar, narod me odbacio na izborima, do moje reči se slabo drži i eto, ponekad mi se ukaže šansa da nešto kažem preko medija. Pa nije baš ponekad, vrlo često ste vi tu da pošaljete poruku. Ne kaže se vrlo često. Da, često. Često ste gosti i šaljete poruke. Iznesem svoje mišljenje i mišljenje Srpske radikalne stranke koje je skoro uvek podudarno. Pa neka narod vidi, neka razmisli, a neka i nosioci državnih funkcija malo o tome razmisle. Ako uopšte smatraju da govorim nešto ozbiljno, to je sad njihova stvar, ja ne mogu ni na koga prinudno da utičem. Videli ste, danas će biti važni sastanci, Escobar i Lajčak su tu u subotu, predstavnici Kvinte. Mislite li da je čitava ova situacija koja je zaista onako alarmantna, naročito što se našeg naroda tiče na Kosovu, da će se nešto pomeriti sa ove tačke? Bez obzira što je Escobar najavio da nema ni govora o povratku srpskih snaga na Kosovu, ja smatram da predsednik Vučić mora na tome da insistira. Da mu to bude prvo. Drugo, da mu bude formiranje zajednice srpskih opština. Izgleda da to Escobar na to pristaje i da pritišće režim u Prištini da to prihvati. I onda ponavlja ove zahteve za odštetu svim Srbima i da se napravi popis. Sve štete koja je načinjena pripadnicima srpskog naroda, Romima, muslimanima, Turcima, Gorancima, Aškalijama i ostalim na Kosovo i Metohiji od ulaska trupa NATO pakta 1999. godine do danas. I da se traži odšteta za to. Jer su trupe Ujedinjenih nacija, po čijom firmom je ušao NATO, bile garant očuvanja bezbednosti Srba i ostalih na Kosovo i Metohiji i garant zaštite njihove imovine. I pokretne i nepokretne. Treba to neprekidno da se ponavlja. Nek se nađe u čudu. I ne treba popuštati nikako. Ne može, ne smije niko da nas ubedi sada, ajde odustanite od tog zahteva. Vi odbijajte, a mi opet tražimo. Vi odbijate, mi opet tražimo. Pa ko izdrži? Ova će kriza još dugo trajati. Neće oni uspjeti Srbiju da nateraju na neki nepromišljeni sporazum u toku ove sljedeće godine kao što planiraju. Ne verujem. Kažete, kriza će dugo trajati. Malo pre smo se dotakli te priče o Rusiji i Ukrajini i mnogi stručnjaci kažu da taj trenutak povratka na normalu, kako ekonomskog, tako u svakom smislu, će takođe biti proces. Umeđu vremenu videli smo i Zelensku koji je poslao neke tri tačke za mir. Umeđu vremenu je proglašen u Timesu za ličnost godine i to ste videli. I kako na njegov zahtev reaguje Britanija, s obzirom na to da smo čuli da britanski ministar odbrane kaže možda ćemo da isporučimo i Kijevu rakete većeg dometa. Znamo da i Nemačka pružila podršku. Britanija je tu faktor koji najviše ekstremizma pokazuje. Ali Rusija mora osloboditi celu Ukrajinu. Jer ako ostavi bilo koje parče, to će biti placdan za neki novi napad. Ako se sad traži neko mirovno rešenje, to će biti privremeni mir, primirje. I opet će zapadne sile koristiti da dovoljno naoružaju Ukrajinu, da ju još vojsko osposobljavaju, da dovedu svoje trupe i tako dalje. Evo sad čujemo da još uvijek tamo se bori oko 300 britanskih vojnika u okviru neke specijalne jedinice. Oko 30-40 hiljada je Poljaka tamo. Od toga je već 1200 Poljaka poginulo. I preko 1000 ranjena. Koliko ima Nemaca, koliko ima Francuza, koliko ima ostalih zapadnjaka, ko to zna. Pa da su se Hrvati opametili, pa da ne šalju svoje vojnike tamo. Jednom su izrekli oslobađajuću presudu koji je bio osuđen na smrt. Pomilovali su ga, pa su ga pustili. Neće sljedećeg pustiti.
A kako da razumemo i ovo što Scholz kaže, treba sarađivati sa Moskvom, ali Moskva neće pobediti. Ako se priča o pobedi... Pa oni bi hteli da Rusija bude poražena kao u vreme Krimskog rata, polovinom 19. veka. Znači onda nema mesta ni kompromisu, ni razgovoru. Od 1853. do 1856. Da bude poražena pa da ispunjava sve uslove Zapada. I da se promeni režim u Moskvi. To im je cilj. Ne sme Rusija nigde da popušta. Svako popuštanje je gubljenje. Možda su Rusi bili iznenađeni snagom s kojom je Ukrajina odolevala specijalnoj vojnoj operaciji. Možda nisu imali informacije koliko je tamo Zapad uzeo korena i koliko je zapadnjačkih oficira preuzelo komandu nad ukrajinskom armijom. I koliko je zapadnjačkih vojnika tamo. Ali sad valjda sve znaju. I nema popuštanja. Što se tih preporuka i predstavljanja tri koraka za mir tiče, on kaže ovako. Prvi korak isporuka savremenih tenkova, artiljerije, projektila, raketa većeg dometa. Druga je podrška u finansijskoj, energetskoj, ekonomskom smislu. A treće je ispunjavanje formula mira od 10 tačaka. To je i nuklearna bezbednost, prehrambena, energetska, radijacijska. Ma nema od toga ništa. Prvo, Zapad je iscrpeo mnogo svoje zalihe oružja i najviše zalihe municije. I ne mogu vrlo brzo da to nadoknade. Rade punom parom i američke, i nemačke, i engleske, i francuske fabrike, ali ne mogu brzo da nadoknade. Jer to Rusi tamo uništavaju u ogromnim količinama. I ovi stalno dovlače novo. Ja sam imao ideju o kojoj sam više puta govorio, da napokon bombarduju taj zapad Ukrajine i da osposobe sve železničke pruge i drumske saobraćajnice. Da ne može više da se upućuje to oružje i municija u ukrajinskom režimu. Ne znam zašto to do sad nije urađeno. Ali velika skladišta se uništavaju, naravno, blizu fronta i nešto dublje u teritoriji Ukrajine. Dobro. Pratite fudbal. Za koga ste navijali sinoć? Sinoć sam bio Argentinac u pravom smislu reči. Ja mislim da je cela Srbija navijala za Argentinu, osim Šake izdajnika. Čak čujem da je onaj Milojko Pantić. Znate onu knjigu što sam objavio? Da se podsjećam naslova. Dobro, nemojte. A jedan razgovor da bude onako na mestu. On je čak ošao u Hrvatsku da tamo navija za Hrvate. A svi ti koji su navijali za Hrvate, ja vrlo često sanjam da su ti srpski izdajnici okupljeni na travnjaku američke ambasade i da se guraju u američke helikoptere, da se kače za točkove, za one sanke helikopterske, da gledaju što pre da pobegnu iz Srbije, da bi izbjegli da im sude narodni sudovi. Pa da. Može li sport da bude samo sport bez politike? Ne može. Nijedan. A večeras sam Marokanac. Večeras navijam za Maroku. Ste videli, kažu ovako Marokanci, neće biti starleta, neće biti polugolih žena na tribinama, samo majke koje će im pružati podršku i to su slike koje su obiše svet, njegovanje tradicije. Šta oko starleta da se posvađaju pa da onda problemi nastupe? Šta su to starlete? Ne znam, otkud je. To zanimanje nije postojalo pre mog odlaska u Hag. Starlete i politički analitičari. Vi da niste otišli u Hag, starlete ne bi postojale. Pa možda. Moguće. I odjednom ja se vratim, postoje starlete i politički analitičari. To su slične profesije. Stvarno? Vrlo slične. I veoma nalik prostituciji. Se neko ne uvredi sada. Pa šta me briga? Dobro, imate vi dosta ti politički analitičar koji vam ovde dolaze. Dolaze mnogi. Među njima ima genijalnih umova. Naprimjer, Branko Radun. On ima toliko intelektualnu, produhovljenu facu da se ja pred njim postidim što sam živ uopšte. On izvire znanje iz njega prosto ko bujica. Ajde da ne govorimo o tome, da se vratimo na pametnije stvari. Vidite šta se radi kod nas, koliko ima ti špijuna i u srpskim sudovima. Danas u novinama čitamo da je apelacioni sud prihvatio žalbu vlasnika, odnosno Hrvatske, koja je tražila odštetu od 160.000 evra. Jel se to zove Mladost turistova firma iz Srbije, koja je tamo ogromna imovina zaplenjena. Vodili su sudski spor i namešteno je na hrvatskim sudovima da izgube. I sad oni traže naknadu sudskih troškova. I pred srpskim sudovima im dosuđuju. Prošle godine nisu. Prošle godine su tražili ne znam koliko para od pravnih sledbenika Jugobanke
pošto je Jugobanka tamo izgubila taj spor, iako je imala sva prava da ga dobije. I postoji međudržavni ugovor da će se nadoknaditi imovina srpskih firmi i obratno. Imamo sad sudije koji presude jednostavno, plate im 160.000 evra. Znate, mora se nešto radikalno učiniti u pravosudnom sistemu, mora se on reformisati, ali ne na ovaj način kako je to urađeno ustavnim amandmanima. Jer svaki državni organ mora imati legitimitet. Sudska grana vlasti mora biti legitimna. Ako se ne ide na direktne izbore sudija i sudova, da se građani izjašnjavaju, onda im jedini legitimitet može dati Narodna skupština. Kao što daje legitimitet vladi. Jeste to izvedeni legitimitet, ali ima uporište u volji naroda koja se sagledava kroz izbore za Narodnu skupštinu. Malo pre ste pominjali Hag i uvek ga spomenete u različitim kontekstima. Kako komentarišete ovu izjavu suda u Hagu? Kažu, ne odustaje sud u Hagu i kažu, Srbija ima nedvosmislenu obavezu da sarađuje sa mehanizmom u Hagu. Ima obavezu da sarađuje. A nije saradnja pokoravanje. Kažu, Milošević je potpisao u Dejtonu. Milošević je potpisao da ćemo sarađivati sa Haškim tribunalom. A ne da ćemo prihvatati sve njihove presude, sve njihove optužnice, tako dalje. Saradnja znači saradnju između ravnopravnih partnera, a ne njihov diktat uvek da izvršavamo. Po našem zakonu to nije bilo moguće isporučiti, osim za najteža krivična dela po humanitarnom pravu. Sad sve ovo tiče one optužnice. Ali je režim dosmanlijski isporučivao neke, recimo Ljubišu Petkovića i još neke zbog kršenja pravila o poštovanju suda i tako dalje. Nema govora. I mislim da ih vlast sadašnja u Srbiji neće isporučiti. To je više puta ponavljala. Ali je spremna da im sudi u Beogradu. Pa i meni su pokrenuli novi postupak. Pa nisu uspjeli da me saslušaju jer mi nisu dali da Vjericu Radetu kao pravnog savjetnika uvedem u sobu gdje su me trebali saslušavati. Zbog knjiga. Hteli su da izdejstvuju neku odluku da mi se te knjige zapleni. A ja sam to osjetio na vreme. Pa ste uradili šta? Oslušno. Pa sam 100.000 svojih knjiga podelio narodu. Pa sad neka traže spiskove kome sam sve dao knjige pa nek idu od kuće do kuće da plene. Nema govora. Pa ja sam na spisku sigurno, pošto ovde javno ste mi uvek poslanjali te knjige. Ja sam javno, ali da ste sakrili te knjige. Neće vam da naći ako vam banu. Pa ne ide vaš to banjavanje, pod navodnicima tako. Pa da, pa dobro. Oni su na sve spremni. Ali nema, ja sam to sklonio i to sad narod čuva. I to je nemoguće sada zapleniti. Znači vi ste to oslušnuli i onda vam je to bila ideja kako da... A bila mi je ideja da to potrebim kao jedan vid predizborne kampanje, naravno. Ali naprednjaci su i svi sila podržavali zavetnike, Dveri i ovaj novi DSS, a nama su sve učinili da ne prođemo. Tako je bilo. Tako je bilo. I evo sad kako im vraćaju ove tri stranke, koje se inače busaju sa patriotizmom, a mi, bez obzira što su nam toliku štetu naneli, mi principijelno nastupamo. Kako im vraćaju stranke? Pa vraćaju im tako što su odmah sutradan nakon izbora pohrlili na dogovor sa Đilasom. Pa ih Đilas izigrao, umjesto da s njima pravi dogovor, ono što je na dogovor sa Aleksandrom Vučićem. Sećate se, valjda, nije to davno bilo. Pa evo i sad šta rade. U Narodnoj skupštini kad su imali šansu da se uključe u jedinstven blok, da se povodom Kosova i Metohije jedinstveno nastupi. Sve tri ove stranke su pravile tamo koje kakve karafekule i onemogućavali normalan rad Skupštine, onemogućili da se postigne to jedinstvo. I sad traže ponovo da Skupština zaseda po pitanju Kosova i Metohije. Skupština je zasedala, zauzela precizne stavove, odobrila dosadašnji rad vlade i predsjednika Republike po tom pitanju. Ide se dalje. Šta sad oni hoće? Hoće popravni ispit. A nema popravnog ispita. I vidite sad to što su im pomagali naprednjaci, sad se to polako vraća na svoje. Osipaju se ti poslanički krugovi i neki se vraćaju naprednjacima. Kao oni monarhisti, predvođeni onim Gojkovićem, Žikom Gojkovićem i tako. I vidimo sad i od zavetnika da se odvajaju i odbornici i poslanici.
To je bilo tamo i kod ovih novih DSS-ovaca. Tamo je otišao neki koga je tamo uvukao Božidar Delić, izdajnik koji Delić, neki Jerković, kako se zove. Tako da se to sad sve rasipa. A hteli su ih naprednjaci u Narodnoj skupštini, misleći oni će biti patriotska opozicija, bit će i desniji od njih i tako dalje. Međutim, treba biti ozbiljan političar. Treba imati veliko političko znanje da bi se moglo odoleti svim ovim iskušenjima. Oni su pohrlili posle izbora kao da je vlast pred njima, pa je da preuzmu gradsku vlast, pa idu sa Đilasom. Pa ne može to tako. Nije vlast najvažnija. Važnija je ideologija od vlasti, patriotska ideologija. Važnije je služiti otadžbini nego biti ministar. Pa ako se ukaže prilika da služiš i kao ministar, ajde u redu. Ali nikada ti ministarstvo bude najpreče, nego rad ministarstva za korist otadžbine. E, ali tu školu slabo je ko od njih učio. Dobro, jesu se već neki ministri pokazali kako ste vi ocenjivali? Znam da ste imali vrlo oštre kritike na neke. Evo, neke ću skoro početi vrlo oštro da kritikujem. Opet. Ali, pa dobro, opet. Neke koje uglavnom do sad nisam mnogo kritikovao. Da ostavim rok Branku Ružiću do nove godine da podnese zakonski projekat, da se opet štampanje kompletnih udžbenika za osnovne i srednje škole poveri Zavodu za izdavanje udžbenika. A ne da nam stranci štampaju udžbenike. I da nam oni kroje istoriju, geografiju i šta ja znam. Dakle, dao samo do nove godine, evo ne diram ga do nove godine. Ali mora to da uradi. Ali nema petlju izgleda. Drugo, neke ministre se spremam da napadnem, nije još vreme. Dobro. Neki ministri polako pokazuju. Zamislite koliko je sad ova ministra, znam ovo nekog ministarka, ministar Đedović. Koliko je ona bolja od Zorane Mihajlović? Evo vidite razliku. Upropastila nam je elektroprivredu Zorana Mihajlović. Treba na sud da ide. Ona je zabranila dve i pol godine da se novi kopovi prave u Kolubari. Da su napravljeni na vreme ti kopovi, imali bi dovoljno kvalitetnog uglja. Ja sam vas ovo pitala, biste pohvalili sad neke nove ministre. Ne valja ministre, hvala. Ne valja. I sve što dobro urade i trebalo je da urade. To se od njih očekivalo. To je još politička teorija 19. veka raščistila. Ne treba nikada visokim državnim funkcionerima zahvaljivati za nešto dobro što urade. To im je posao. To im je posao i narod je očekivao da dobro urade. Jasno. Neću nikad ni Vučića da pohvalim. Ali ga podržavam zbog tri stvari koje stalno naglašavam. I još me nije izneverio tu. Zbog Kosova, zbog neuvođenja sankcija. Zbog Kosova, neuvođenja sankcija, zbog Republike Srpske. I dodatno još što pomaže Srbe u Crnoj Gori. Eto, to je. I na šta da ga hvalim. Drugo moje je da kritikujem, da napadam, da gledam ono što ne valja, pa da to napadam. To od vas već i očekujemo. Bilo bi iznenađenje da bude drugačije. Pa kako bi moglo da bude drugačije? Nikako. Hvala vam što ste bili. Ali ja sve narod otvoreno kažem šta mislim. Nikad nisam od naroda ništa krio. Pa ako narod hoće da glasa za nas, može da glasa. Ako neće, ne mora. Ja se nadam da ću se ja do maja ipak povući sa ove funkcije. U maju ćemo imati kongres. Ja sam to hteo ranije, nego nisu dozvolili na Centralnoj otadžbinskoj upravi i na predsjedničkom kolegijumu. Ja sam hteo vanredni kongres u septembru, ali nisu hteli. Većina je bila da se čeka redovni kongres u maju. Dakle, nije meni stalo do ostanka na toj funkciji. Mene je narod odbacio i šta ja više tu imam da tražim. Ali ostaje stranka koju će ja i dalje pomagati, u kojoj ću davati svoj doprinos i tako dalje. Dobro, hvala vam najljepše, gospodine Šešelj. Bilo mi je zadovoljstvo. Bili gost, dakle, večeras navijate za Maroko, kako sam shvatila. Navijam za Maroko. Dobro. Marokanci nisu priznali nezavisnost Kosova, kao ni Argentinci. Ja navijam samo za one države koje nisu priznali nezavisnost Kosova. I večera svim srcem uz junački Maroko mora da pobedi. Dobro. A onda će mi biti lakše kad u finalu igraju Argentina i Maroko. Onda vam je sve jedno. Pa nije mi baš sve jedno, ali eto, bit ću relaksiran. A za koga ćete onda navijati? Pa čekajte da vidimo večera za Maroko pobedi. Ako pobedi Maroko. Da vidimo večeras da Maroko pobedi. Dobro, dogovoreno. Hvala vam što ste bili gost. Da vidimo gde je Filip.